Koliko su dinara, koliko kerija? Dolazili su, sve kuće dolazili. Pa ja ne vreš ti mušteriji ne dat. Ja sam ono, ostala udovica. Koliko su dinara već udovica? 14 godina. Ja, pa nije puno. Ali eto da je bodom još, ej, živ, ej, to bi bilo dobro. Pa ti jedna ti. Neću sad bar. To su hajvanije, ja. Ja. Nema više. Hajvanije. Ovo ja i treba. Znači, hajvanije voli, ja. Nije. Tam je ga povrat, volila. Ja. Ja, Boga. Naćete se ba, hajde. Ja. Ma naćemo se, ja znam da ćemo se na... A ne znam. Neće. Neće. Prijatelj emisije Zlatna džezva. Prava bosanska kafa. Kaže, tam se najde prva žena ili prvi čovjek. Onda ja, neću ni ja neću naći. Ja, ako su se po šerijatu onaj... Pa ja, vjenčali, ja. Ako si iš prethođu. Ja. Pa jesu? A vada, ne znam ja. Kad je to bilo, reci. Ja, kad davno. Je to bilo. I drugačije je to se i prije. Davno. Pa više je bilo prije da se vjenčaše... Ja, nisam odsuda, sam autobusom došla. Već je s vozom, a jesam ovdje iz Zenice s autobusom. Dosta je izlazalo na onom potoku do, u rijeki. I od ovog za strana je brdo, sve pješke išlo se. Pa bi na rijeke. A onaj... Onda smo mi, ovo je bilo zorli, ću zola. Bože, sada. Ja. Valjao se je popijeti, ovo je tad. Gdje Adnane? Ko je tu volan? Gdje Adnane? Gdje? Jabuku. A, ovo izmeti je silo. A, ovo izmeti. A niste vi meni svak? Ne, ako, on njemu sad. Pa neka, ja neka, mora se, mora. Da se oduži. Leti sad uzmi baklave. Pa znaš kako moj Adnane ja naučio kad snimam priče, kad sam sam, moraš držati kameru. Ovaj, i onda je ružno, staviti u usta pa pričati. Ovaj, nego ovako ja ću... Nego ja sad iskorištavam Rabija, znači ima čovjek koji drži kameru, a kad su moja usta puna ima čovjek koji će pričati. Helem, evo, znači Adnane... Ajdi ti, sedi, probaj malo baklave. Znači, baklava je puna oraha. Ja. Sve domaće na stolu i kahva i sve boga mi. Nije ništa bolje. Mogla sam ti nametak malo kako. Čega? Ti. Pa ponesi i ti sebi. Hoću. Hoćeš to ono. Ja sam ono i ovo me smetala, nosio je. Pa jedne, nije bacio, nije... Nije nano, dobro dođe u auto, ovako kad se putuje, da se šta baci malo... Nisam nas auto spremla, da prema znači, kući. A ponio je on kući, ali on je malo i u putu, nano. Aha, a sama. Lješnjake i med su djeca po tamaru. Eto, vidiš. E, a ja sam bakal. Nije, dragi Bože. E, eto, da se zna. Nije, Bože. Lijepo, Bogdan. A i sir je nano dobar. Isto baš. Sad malo prije sam pohvalio, nisi ti čula. Gdje pojde? Dobar je sir. Ja sve uzimam od nje. Malo, eto, raha, sira. Kad je veći pravi. Lijepa je kombinacija. A uzim, ima mlijeka mi je ona da ne znam. Nije ovo domaći grožđe? Nije. Ma uvijek domaći. Eto. Od koga si uzim? Imala sam na ovo jabuk. Znam da je bilo onda, da je visio. Ja. Od koga si kupila? Ima, i sad malo. Ja ne moram da kupite. Odarita. Koga? Grožđe. A šta si ti ono pokazio ovamo iza, ljeljak i ovamo iza, ovdje je lješnjak. Ja, tu uđe imao. Je li tu ovo sad? Mhm. Rodlo je znači.
A rekao ste da ovo domaći, jel? Ja, malo neobičan lješnjak, malo kao badem lješnjak. On ima tako tu boju. Duguljast, duguljast. Baš evo, čudan. Probaj. Ja, evo. Nije onaj okrugli lješnjak. Evo. Probaj, oči. Ma ovako je zidač, nije ni ovakav. Kao da je badem, kao da je... Evo, vidiš. Vi kakva ima ljuska na ono. Pa viš da ima i dvije, eto, tamnije i svjetlije. Jeljak. Ne mere vam sada razdvajat nikako. Ne znaš na koju bi stranu, ne jel' ne? Ne znam na koju bi. I na treću trebam. Znači, sljedeći put i Mercihu da povedemo. Nije, na ovoga... Aha, na ovog momka mislim. Mislim, a i trebala bi i inju. Idemo kolega Sira. Inju da dovedemo malo. Ja, jel' da je bi trebala. Neki ona prva ove grčke bakalave. A kad je išla tamo? Gdje je ona išla? A ja tamo ubegu van. Hej, gdje je ona našla nu mladu, drago. U branosti, a namo, kod se ide cela, a namo na putu. Ja, gledala sam. Hej! Kuće se ko tam, Bože, sačuva. Bio sam ja gori u onom selu iznad Begovog Hana, ono gore neko visoko selo, kako se ono zove? Golubina. Nije, nije, iza Begovog Hana na brdu gore, nije preko puta. Iznad vas selo ima... A sad je to brže zaboravio. Isto visoko Igore se našao ljude žive u staroj kući. Jel kad se ide u menti te brdo? Nije, ideš dole. Dole? Znači uđeš, pređeš most Begohan i dole, ono ispod onog iz pruge, onog podložnjaka, pa pređeš rijeku, potok, pa dole voziš uz prugu dalje. Ma to je... Kovaniće. Bravo. Kako? Ne može Kovaniće. Da... Na vrh mjeske. A to govora nije dobro. Ne znam, ja iz kojeg ugla ti gledaš, meni je dole. Ja sam dole, no jako sam ti rekao. Ja dole. Kulići. Meni je dole. Nije, pa eto. Koja bi ono? E, to je ovdje. Evo ova. Ota je najbolja. Pa ti jedna te ovdje. Neću sad bar. To su hajvanije, ja. Ja. Kako se zove? Hajvanije. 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 Ovo ja i treba. Znači, hajvanije voli, jel? Nije, ovako se, tako se zovu ovde. Ja. A u nas se zovu tam Havajlije. Aha, aha, obrnu, obrnu. A ja kad sam ja, kad sam ja, ma, ta ima skoro, kad je došao poštar. Hajde, kod da ti dam ne jednu hajvaniju. Kaže, pa nisam na hajva! Dobro, to se može, može se to prevesti kao hajvan. Ja, hajvan. Znam. Ja, hajvan. A ja. Tamo u nas se zove Havajlije. Ja, a u nas zove u Socma hajvanije. A ovdje to je hajvanije. To je tvoje rodno mjesto. Aha. Ja sad, neću jednu hajvaniju. Ali lijepe neću sad, su slatke i onako nešto ukusne. Ne, a bolje jabuke, kogod je i što imam kruškonu žutice. Ti nisi ti joj doći u kruškoj. Sve je prošlo dok je on došao. Jesmina kruška bila zajadla. To je rodila, ali to ne valja ništa, ja sam sušla voće, one prve, da valjaju i što ne valjaju. Pa onda dobro, se samo pa dobro je što nisam došao onda. A bilo je malo kasno. Ja. Nisu ni ove godine nimalo fine, samo jesu one žutice. A, jesu one... Viljamo bio... kada nije. A nije, nije, žutice, prave kruške se zovu žutice. A one su one... One, ne, ono, znaš, ne moraš i zelene jest. One na grani same nam dolaze i one... Moramo padaju. Omeknuti, jel? Potanuti ono mora. Ja. Ja. A u nje ima djever tamo, što je ovdje otišao tamo u... Dubrovnik. U Dubrovnik. I on je prošao tamo, nekudo je išao tamo šeto i prošao onda da ispodne naše kruške i na putu našao onu jednu krušku i pojao i meni priča, e pa čija je ono kruška, jes, nisam ljepše, kaže, kruške nikad vidio. A bilo, ima jedna ovdje. Imaju nano soka u sve puno. Ha? Te kruške, imaju soka u sve, šire. I, ima, ima. Imaju, jel da? Aha. Onaj... Što se raspituješ? Pa im to je, mislim da imam takvu jednu. Mm-hmm. Ima, ima, soka ima. Ovaj... Šta sam pošla pričati? Pošao taj čovjek nekudi? Ja. Pa ono, kaziva meni, kaže, jesu ti dobre, jes kruška dobra, čija je? Reko, naša nama. Ali ova što je ovdje. Ljubote, od koji zemlji...
leti i čupa iz toku svoje. Haj, od besa se navadi otac ovdje pa pod krušku. Hajde neki. Me dodu, oču, daj koju da otkinem. Hajde. I, na kraju već bi, kaže, hoću ja beso. Hoću, kaže, još koju krušku. A nemoj, rekao, imam i djeca, hoće doći, ni hoću ostavila djeci, ja. A, i on otišao, nije više ni jedni. I kasnije je bilo, ali nije bilo. Ja sam to sve obirala, morala ili nekom davati, ili nekom, ili jesti. Aha, one su lijepe, jeste, dragi Bože. Kad budu godine, ako ja uzaživim, a da boda. Tako si mi rekla je prije dvije godine. I prošle godine. I prošle. Ja kažem ako zaživim. Ja to sam Bog znam. A ja Bog zna, ja hoće li... A kako Allah naredi, nek tako i bude. Jel ne? Ma i ja. Meni nije... Nije mi ne vala stav. Šta ćeš reći ako zaživiš? Ako zaživim. Da dojdu kad budu... Da dojdu, ja! Dojdu. Na kruške. Pomagati. A, znate, Iva, rekao sam ja čim smo došli, zašto da bježi žena koja je prošla... Nije to, nisam ja znala da ona mene rekla, sinoć ona mene zvala, ajde dojdu ujutro na kafu. Ja malo poradila, imam posla, bila dva dana išla na njivu gore. Kad ja dojde, ono, i ona meni šta tila reći, ja vidim, kada si ovo pravila, kaže, ja jutro sa sabaha zakuhala, ono, nije mi tila reći da će du. Ja sam malka, ja vidim, pa isto je sa majci koji prošli puta, sinoć je obukla, ja. Ne, ja se ne sjećam taj detalj, ali vidim, upade mi jedan drugi detalj. Jesi. Jesam ja vas tad pomirio? Nisi, prije. Prije ste se pomirili. Ja, prije. Znači, reka sam Zamazan je ona mene zvala. Ja se malo ne ljutila. A gdje je ono malo komšijski? Ja sam se svađama mi. Eto. Ona ne mene bez mene. Ja. A svaki dan ili na večer ili dan ja odem, ja idem radi kad vidim njezin broj. Što zvala? Pa eto zvala, mogla si prići malo na kafu ili zove kad sam u kući na kafu. Ono smo mi malo se mi naljutile. Pa to je... Izvala me ona uz Ramazan, hajde vam na kafu. Ja, ja. Pa to ono kratko o slatko. Ja. Ma da. Šta ću? Najpriči smo opet jedna druga. Sve je zaljutila, hajde. Zavide, opet kažem što god treba, ne daj Bože bolesti, zovi u svaka doba priču i pomoću i pomagala sam. Nisam svašta pomogla. Pa nisam, pa nije baš ne blizu, ona je na drugom kraju strava. Uvijek se ono fino, et, pazimo se i to. Ma, eto, ja volim inače sa starijim. Prošetaš malo s njom, do nije ovdje. Jo. Kaže meni Rabija, idemo mi sad, idemo mi, kaže mojoj taj Ibi, ona je meni najbliža. Ja. A sad ja nisam to shvatio kao najbliža srcu, nego najbliža kontakt. A onda je od kolima tam da ide. I ono, nikad. Kolima, moramo vidjeti pješke tam. Nikad kraja moja, Adna, ne dotaju. Na kraj sada. Kako god bi tako bilo šta kad je. Ide Rabija, gazi, ništa. Ali ona muzika, kad sam ja sam se crkla o smija, kako je on nama muziku njoj stavio. Ja. Ej, znaš šta, htjela sam ti reći, ono muziku što vam puća, niko ono, ma ona bi slušala, ne bi nikad promijela. Pa ne znam. Kako ste sad pućali? Pa ne, uvijek malo mijenjamo, šara, pa nekad malo on stavi muziku. Kako si sad stavio muziku? Ali kad ona zavrče, tajba! Ostale ona mene zove, ja u kući. Naj, morat ćemo se podsjetiti, trenutno zauzeti snimanje. Najveće mi je vikat o tajba. O tajba, o tajba. Kako? Nekako je ono zvučno. Aha. Ma ja zvučno. Ja. Zvučno. Neka meni. I Rabija, kad ono ja. Zagla... Neka meni ne. Ja. Neka. Znaš kako me zovu ovdje? Aj više... Jo, Rapka. Oni što prodaje, buba. Rapka, buba. Zato sam... Ne, svakako me zove. Pa ne ljuti se kad te zovno buba, jel da? Što ću se ljuti? I je to pa ime. Pa lakše, no. I je to ime. Ja. Pa to je ono, znaš da je to bilo onoj seriji sa Pazlinovića. Ja, oni... Rapka je bila. Ja, oni... Da bi ja Bubić. Bubić, ja, to tako i jest. E, Bože. E, ovo nam je Rabija...
Čolomanić. Znači Čoloman. Ja Čolomana. Jesu pukla drva? Jeste, sve je dovršeno. Sve je dovršeno. To znači. Boga je moj meša. Sve dobro, da sam nala, ne bi došla. Ali nije mi tila ni kazati da će zvala me na kafu. Sino ti govorila. Ja bio ovdje kad te zvala. Zvala ujutro na kafu, nije rekla da će doći sad. Nije nam rekla. Nije njima rekla. Kad je šta će šadi, kakav reko šadi? Ja sviđa čuli bih kod nje, ja sviđa sladu, ono i došla. Pa ostalo broj njezin, eno ja nazva da im šta je zvala. I ona meni neće, ajde dojde ujutro na kafu. Da sam dola neku došla, nisam ne znala. Da izađe pomoć tamo. Mamaka. Po naravak je ovdje. Ja, gledaj sačuva. Ja, bolam, ja. Ne sjetim. Evo, mi smo, vjerujte, pri kraju bili, nekako smo trebali da zaokružimo priču. I uvijek nekako dođu, kad treba zaokružiti priču, eto meše i ovdje. A šta su oni radili, nisu imali kad? Ja. A ja, nemoj ti zamjeriti. Ne zamjerim ja njima, nego meni se žao što im nismo pomogli. Mi smo samo ono naš. Aj, drugi puta. Kad budem šta imala više rad. A izlahka, pa kako kažu, sve da bih... Kako ti misliš, izvad krave? Ide me na izvadi, već ti meša kova. Opet. Hoće ta Iva opet izmetiti. Hoću ja jedan, hajde Iva da vesu ja. Ovo je majko moja. Evo, gore dijeli tata tude u tome. Sinoš mi je dva iznila, evo sam pojel, jedan ili sve. Sinove će pojel, ja... Znači se okruživo na treću. Eto uzmi na krofne. Onog čovjeka ovog. Koji? Krofne, ja kažem. Ima puna časta. Aha. E, divna časta. A propustili ste kahu Adnanovu? Ne, joću. Adnan je zalio kahu zlatnu u džesu. Ja. Kako je bila kahu? Moja reda je bila. Dobra, evo. Ja nisam bolje... Još jednu napravim. Nikad nije kasno, jel? Nikad. Nećemo čekat. Ovo je išao, jesu ikako tamo? Ima jedno kohe. Jesi pozva? Nema na redu. Ozbiljno nisi pozva. Pa oni nisu svjesni da šta propuštaju. Pa što ja znam, oni su mene zvali prije 3 godine. Dobro, tad nisam... Korona kad je bila. Oni, korona... Ali tad nisam mogao? Jo, sad me zovu, pa ko znam, možda nekad ne zovu. Evo, gledam ovu sezonu, ako propratim ponekad, pa moram priznati, trenutno ne bi imao konkurencije, činim se. Ja vam sad... Pa dobro, u Sevdahu... Trenutno, evo, kaži. U Sevdahu... Nisam ja sve gledao. Ma ja. Ej, hvala. Hoću spuniti ja ovu kisu. Nemoj tu reklamu, nemoj tu. Ovo biš više reklami še... Ja, sad. Nemoj tu reklamu. Biće kako određeno, pa. Ako bude na paki, brže je to dođe samo. I onda je došlo samo po sebi. Ali kasnije ispalo, kako ispalo, pa. Kako, grlo? Evo, najte, ima ovo, nesu barbe. Volio se čut, ja volio se čut. Sad ću ja tu istest kuzama, čas. Ne, ja one tu najbolje. Ne bi ovo ni rada. Ne, šta su one pojele? Ja. I kako je sinoć prošlo? Dobro. To. Neka manja svadba, kako je napravljena? Ma ne, sine se oženio. Ah, kad je se oženio? Prava nekadašnja svadba. A to je on tek napravio dernek? Nekadašnja. A ja ono, znaš, oženi se i napravi ko malo sjela. Sjela za komu sjela. Da žene poigraju, eto. A sino sam domrao. Živa bila je se uzaigrala. Šta? Ne, upala vam, svio što je upala vam. Pa zato pitaj, ne me je zanadlo, da opet izašla. Bio je dovolj drva, ja imam ništa. I ona nešto krenu u Viškuće kada je ona bubnula. Srce igra, ali džabaj, noge ne mogu. Ne mogu noge. Da može sad, ona je sad se i udarila. E, aj naigrala sam se, dragi Allah. A Meša, ko zapjevao sinoć? Omke nije bilo, znači... Jo. Pjesma s ovom Maraka, ide. On bio gore kod ovog komšije. Onda sam ostavila snage koliko hoće. Kad sam se ja jedno čupatla ukolo, ono, svirao, oni, Repko. Kurečić. Repko i oni, a babi. Ja, kad sam se upatla, oni ne znaju prestati, ja ne znam izaći.
Tri sata debela, ja sam igrala ukolo, a kad sam izašla sam svoj mokra. Jesu 7 dana ležala, Boga? Nisam nik ni dan. Ozbiljno. Nisam Boga. Mašala Boga u zdravlju. Kad je to bilo? Koje godine? Kad si bila? Ima možda jedno 3-4 godine. Prije ove korone. A prije korone. Da, friško je opet, skoro. Ne znam jak prije korone. Sad je bila ludnica. Jest, jest. Sad je bila. Ja, ha? Hoće na kohet kao? Ja, gdje je uključi? Gdje je uključi? Metni onki do ove kolote je tu koju strofna. Ti si probala, špore sam ti kupila. Probala. Špore, ti si probala? Ja. Provali sve. Ja. Električni, jel? Ja. Ja ne znam, trebam ono obacit kudgo da ne od fikre, ne znam. Treba da odvući željezo toga. Da, ja, nema ko. Pa odvući. Nema ni cigana, jer ga one opet šta treba u te džaba. Šta treba? Ha? Šta treba? Je li uključeno? Nema ga. Tamo, ja nije ja oto. U ovo vaku? U drugu. U ne, to tak, ja, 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 ja. Ne, to tak, ni nema pojma. Moja Rabija, nisi ovako do sad nijednom sjedla. Nisam. Sve one priče što smo snimili, ona nije sjedla, znači ko što evo sad. Sjedla bi, od njega ona sjedla. Znači, ta Iva je bogom dato da... Nije mi Iva kada, zato ona bi... Jednom sam je smirio i sad. Ne, nisam. I sad je ona bila krenula. Kada je živa bila sjedla. Ne, oni meni ljude i narod ni napad ne napada. Pa ne bi ona pa pobjela. Snimala je se, nedavno. Ko? Ti. A bije! Da ti vidim! Nisam se, trebala sam se sredit, ma ne! Aha, zato je tjela poveć nije sređena. Boga, hoće ići, neće. Ja radim, ja nemam kada sjesti. Jest, jest. Život, ko te hoće tako, te hoće, nema se što ne sam. Ja. Ko kaže, ko neće, nek se ne naveće. Možeš se sredit kako hoće. Kako ide ona, ko te, ko ima, kako ide ono? Ko te neće, nek se ne nameće, ne? Ja, ja. Ko neće, nek se ne nameće. Ne, ne znam. Od nameta nema se lameta. Ja, nameta nema se lameta. Znaš li je? Nije, kada je na behari. Znaš li refren, znaš li? Znam. Jel ti mrsko? Ma nije. Snijeg pade na behar na voće, snijeg pade na behar na voće, neka ljubi kogod koga hoće, neka ljubi kogod koga hoće. Ako neće, nek se ne nameće. Ako neće, nek se ne nameće. Od nameta nema se lameta. Od nameta nema se lameta. Aferi! Jes da sam ti nametnuo ovo sad da zapijela. Sam se umorio, znači. Jes da sam ti nametnuo, ali si je... Evo. Ja ovako njima nekad pusti malo ono, pogotovo ono tvoje, ono prvu. Kad si me prepao. Znači ono je glas. Kada nam sam pjevo. Kada je ono prvi puta nas zapjevo na raskršću. Ja. Detonacija je bila. Sjećam se to. U onom, ne znam, ja, ono i dan danas ono u mene u glavi zvoni. Taj prvi onaj osjećaj, znači prvi ja, onaj. Prvi onaj, ja uvukam ono. Pa dobro kad nekog čudneš, ono malo znaš, ne, da ne može se to svaki dan ići. Pa nije sila, sila, ti čovjek je rezao drva, čovjek je radio, čovjek je ušao, nespreman, nije grlo podmazano. Ništa znači, sve spontano. Ja, sve spontano. E, o tome ja pričam. Kod je su mi nas na Dnevnici? A ona plaća danas. Ti plaćaš i pjesmu i sve danas. Ko šta? Samo reste. Ne, Sanjima dogovori. Ovo je ulici i puno, tamo. Jesi drva odužila? Ja. Jesi? Jesam. E, dobro. Sve to naravno, i prevozik, sve.
Ma znam, on kad sam bio prošli puta, on kaže, ja se zadužila, uzela drva, pa si ti ono malo kritikovo. Pa jesam, sve sam platio. Eto. Sad samo uživa. Aj svi da kako ne da, opet ne da ti da uživaš 100%, opet kaže, nećeš odmort, pa ćeš malo razbiti. Ani malo. Malo kaže, da ti ispori, malo da... Ej, hoće to ko hoće rat, neko se ne pazi na sebe. E to nema ručne, ove? Ej, ja nema ručne. Ej, nije, nije bilo. Kad je bilo, nije nikad ručne bilo. Evo, evo znači... Kažu mene, sviju se nam, ti si Čap, kaže Bonga, no maj sam bre Čapa, a ma korak dva, di ću Čap, no sad Bog vas je. A džabe, kad hoćeš sa biti, ne mreći. A kad se desi, onda kaže čovjek, ma, što nisam. A ma i ja, jes, da. A kad što? Ne treba bi Čapa hodati. A ma džaba, eto, nisam daleko nišao. Šta sam puta odšao da gor, i u onim papučama istim. I brala, hodala, nema šta nisam radila, i ne odam prošla. Ne daj Bože slomit kući nešto, kući. A ja? Kud onda? Ja? Ja tu. Ne možete iba živiti ovdje. Hvala Bogu. Ne može ima. Veselila bi ona nju ovam. Ima svog mala, ima svoja unča. Uro bi se ja oženiti da bi ti... Ovaj živi ovdje. Morao bi se nešto odraditi. Znači neko rješenje. Žena na metno je živano se ne bi napatila da joj nešto bude, a znam da bi bila tu. Ja, ja. Da pomagala. Gdje ma je, dodaj mu ruku od tu, ne popije kafu. Onaj... Ne popiće, ko vam voli. Ne, ona se sekira za kamermana našo. Sad će on glato gaće to. Sad će ovo, evo, ide nam odjava, samo što nije. Samo što nije. Imaš još išta reći. Samo što nije. Zadnji pozdrav, zadnji selam, rekao si da te napomenem. Glubi, Arabi, glubo, bilo je moj. Ne, na kraju današnjeg dana. Pa ste ište malo više napravili od toga. Malo duže! Moramo u Pešević sad. Oj majko! Moramo, imamo... Do... Pa moramo dogovoriti... Ja, znaš ti to već ovo, jel? Kome? Oj, sa Kibi! Ono me besi iz... Aha, kako no? Pešević. Muračević, hoćeš, ja. Hoćeš i njih pozdraviti? Ja, hoću. Znaš ti njih, ako lično? No, znam, jer vidjela sam. Znam besu, nisam nju znala. Besu zna no. Zenca. Ja, ja. A po, ja, čekaj. Hoćete li još, jel gotovo? Pa eto, pri kraju smo. Pri kraju smo. Znači ono, lagano, ja te spremam polako da se mi pozdravimo. Za danas, ne za kraj života to Beara. Ne. Nećete da vam svira. Ma nema. Nećemo to. Nema se kada. Nećemo. Malo, pa nećemo. Evo sad. A 11 sati, sad će vrijeme ići. Budemo išli na brdo, onda će. E, to. To će otak. To je dogovoreno. To je. Ko Bog da. Ništa, proljeće, vidit ćemo, jel da i to što kaže. A ja? Jer uzimu i... Sad je lijepo sjeri. Jesen, sad je najljepša jesen. Pa jesen. Ime ti gore, da je vruće, to je u lomu. Ja, kaže na jutje, rekao, ovo je pravo vrijeme, rekao. Ma, lijepo. Da vidite gore, kada kako je to. Ništa, znači, pratimo vremensku prodolu, sljedeći 10-15 dana. Ja ne volim po novinu, ne hodat. Može. E, eto. Uzmi broj od njega i... Imam broj, a hoćemo... Imam ja njegov imam. Nego stvarno, pošao sam na te napomenuti, rekla si im gdje me napomenuti, ja. Da selam im da ne zaboravim ono dvoje veliko. Ja. Eto selam im vas sve trojicu tamo što ste me salamile, Hajrudina i onoga... I u tvom selu? Ja, Mječića. Oni, kako ono, njemu ime? Vjeruj da sam ja malo blokirao pa se ne smiješ. Ja, znam. Senal, kako li mu ime, ne znam. U Memčićima što smo snimali. Oni... Šuhrin, oni što je bio... Šuhrin, oni čovjek. Senal i Hajrudin. Nije, oni... Senal, ne znam, eto... Senal je bio sa njim. Aj, glavnom, oni... Prepoznat će se on sigurno. Moja voda će prepoznat. Ma sigurno hoće. Neke, i salam im zaboravila bolna. Svoju rodicu, pa me kritikuju, majko draga. Salamim svoje sestre, svoje, ote, nema zetova, samo jedan. Onda svoje ne, sestrične, svoje sestriće. O tu sestričnu, što je gore, na krčevinjama, posebno nju salamim.
i njezne čeri, i njezne unučad, i njezne sinove, i zetove, i svakove, eto. Onda selam im svoje ovako sestre, jesam rekla sestre? Yes. Sestre, braću svoju, svoje sinove posebno, i mlade posebno, i unučad svoju, i svihu. A kone, eto, posebno i njeha ima, i njeha. A posebno? A posebno, čekaj. A, čekaj, čekaj. Paška. Nju posebno, a posebno ima njeha, još posebno. A ja, i dobro se. Posalamni vam onu svoju arancu u kaknju gore. Onaj, pa ima svoju... Ha? Koja je zna ona. Onaj, moja što smo ležali u bomci zajedno. Nije. Nije. Ona reče iz ovoga. Ja. Onda onu svoju rodcu maglaju što je onu... Ja. Pa ima svakog. I vas posebno salamim. Nekako nisam... Da bi ostavila vas, a da vam drugog neće. I ove posebne ove svoje, ove vam da, drugog. Danas ne, znači, irgate. Danas su na ajmu. Danas su irgate. Znači, ja, danas su na ajmu. Danas su radnici. Radnike, eto. Ja. Znači, danas i gazda. I neki su dan bili. Dva dan su bili. Bolja bi dosti. Ne, se čini, više njih košta to što, nego tebe. Dupo, ja nema već. Ja ništa ne plaćam. Jel da? Pa čačim ja nećem, ja sam davala, nećem. Aferin. Pa ja tako, ne. Ništa. Nije, mogla sam koga zaboravila. Uglavnom kaži svi koji ne znaju, poznaju. Tinju, neki ona se sjeti mene. Jel da? A da i ja nju sjetim se. Ništa, evo ja selamim, znači Hatu. Šta je Hata u Sloveniji? Našu staru sagovornicu. Ja, imala sam želju da je bila. Ona kaže, Boga mi me zove, kaže kad bude. Kad budemo, kad plesnemo harmoniku. Ha? Ako ona bude tu? Ona će zapjevati. Uredi. Ono što sad tanje. A majka, ne znam, eto, dragi. Ja. Pa mislim, tamo ovdje, ne mere, ona kad bi mirovala na jednom mjestu. Biće, ta Iva Olje, ode, pip, biće. E, eto, Maja. Ima, jesam nju poslala. Jesi. A eto. Sad iskoristi, evo dok je u kadru, evo. Posebno Taibu, svoju komšinicu. Sad što ona zaljeva zlatnu džezvu? Ja, što zaljeva kapu. Zlatna džezva, eto. Ćemo vidjeti kako zaljeva. Ja, kako? Sad ćeš vidjeti pjene. Hoće li poloditi ili ne? Aha. Čekaj, dok vidimo. Vidit će, evo, ja. Ovo je položio, ja. Znači, s dobrim ocijama, vi ste. Rabija, jel bilo za petice? Jest. Ovo za desetke. Za desetke. Hajde, ja rekao da ostane na onoj osnovno srednjoškolskoj ocjeni, rekao ja. Da ići na, znači 10. Hajde, te ugasi malo, pa sjedi malo s nama. Eto, dobro sam rekao. Čemu vrijeme to vaka? Pa ja, nek malo ohladi. Pa ti puta ni nastaviti. Možda ne može sjest, aj saznat ćemo dok ugasi. Dobro je, šadi, dosta te. Ti ti oni, kad je onda dolazi. Evo ga! Eto ga! Nije! Ti, a meni, misli meni nešto. Ne! Što je rekao, Ada, ne mora bija dosta. Ej, čuješ? Pa vada još vidim malo. Vidiš ti, dobro? Nego se ne sjećaš. Čurate plet, da pletam i zaborav. Nekad je bolje smetno. Gdje smo, baš su djete? Oj Bože, dragi. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine. Komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas.
slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče, drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.